Samo nije igrano za 7 minuta. Ja snimam sve. A danas ima 4 manje, znači 18, ako sam bili igrao za, za 7 mjesto, biće ove... Biće 7. Thank you.
Asistent. On je zvesto asistiraje. Za gol se asistiraje po pola. Pa one goste se primile. Po pola asistencije vas zve. Sreća se ova odmah popravi. Sledeću utakmicu igraju ekipe Železnika i Obrenca. Thank you.
Skrušijanova.